Za predsednicu kola žena Gradskog odbora Srpske desnice u Pirotu izabrana je Brankica Kostić, diplomirani ekonomista. Mi kao žene iz različitih oblasti potrudit ćemo se da svo naše znanje uklopimo, da delujemo na različitim poljima, pre svega da se fokusiramo na očuvanje tradicije i srpskog, odnosno pirotskog dijalekta srpskog jezika, da predstavimo taj naš dijalekat, da se koristi nekad i kasnije kroz školstvo, da deca uče. Grupa građana Srpska desnica Ninoslav Ćirić Pirot može bolje deluje na lokalnom nivou, tako da je naš cilj da se fokusiramo na naš grad i onda ćemo se potruditi da sarađujemo sa ljudima, da što više uključimo naše građane u neke naše aktivnosti i da pokažemo da Pirot može bolje, jače i snažnije. Cilj rada kola žena je, kaže predsednik Pirotskog odbora Srpske desnice Milan Petrović, očuvanje tradicije i kulture grada, poštovanje porodičnih vrednosti i kako bi žene kao stup porodice i društva bile poštovane. Za zamenicu predsednice kola imenovana je Emilija Grgov. Nosilac liste grupe građana Srpska desnica Ninoslav Ćirić, Pirot može bolje. Ninoslav Ćirić istakao je da su kandidatkinje za odbornike ove grupe poslovno uspešne žene i brižne majke. Za mene je ovo već pobeda, a pobeda je zato što sam u jednom trenutku sve njih sada video zajedno, onako lepo obučene, nasmejane, prave dame, a do danas su bile aktivne u kampanji, jurile su kući da budu domaćice, da zadovolje i poslovne svoje obaveze i naravno ove aktivnosti partijske. Imamo dosta žena u našim redovima i same one, da kažem, čine jednu veliku snagu zato što imaju dosta iskustva u raznoraznim oblastima. Osnivačkoj skupštini kola prisustvovali su i Suzana Stamenković, predsednica Gradskog odbora Srpske desnice u Nišu, Viktorija Jovanović, predsednica Niškog kola žena Srpske desnice i Siniša Stamenković, nosilac liste Srpske desnice u Niškoj banji.